i obično na kraju godine, red je da podvučemo crtu, odnosno da kažemo šta smo radili tokom ove godine. Dom kulture, kao što znate, kreće sa aktivnostima za samu novu godinu, tako da smo mi krenuli i 1. januara smo već radili u Najveću, ako se sećate, bio je koncert grupe Galija, zatim smo imali sajam knjiga i grafike, Vladimir Pištalo je otvorio sajam knjiga, imali smo književno veče Aleksandra Dugina, imali smo puno koncerta tokom godine, najznačajniji su svakako koncerti koji smo pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture organizovali, kada je došlo više umetnika iz Italije. Imali smo koncert Bojana i Nikole Pekovića, rusku grupu Perezvon, za pirotsko leto, kao što se sećate, bile su grupe Sars i Van Gogh, imali smo tamburaški orkestre, dumački orkestar iz Rumunije, naš policijski orkestar, imali smo koncert nacionalnog ansambla Venac sa Kosova, dečije pozorišne predstave, predstava Priče se po gradu, stand-up komediju Nikole Đuričkog, Međunarodni folklorni festival koji je ove godine, gde su ove godine bili gosti Kolumbija, Kostarika, Rusija, Makedonija i naravno naš ansambal, sajam lovi ribolova, imali smo koncerte naših sekcija kako tokom proleća, tako i tokom pirotskog leta. Učestvovali smo i na raznim aktivnostima i događajima koji su organizovani u našem gradu. Folklorni ansambal je ove godine imao sreće da gostuje i u Portugaliji. Bili smo nekoliko dana na folklornom festivalu u Portugaliji, jedini predstavnik naše zemlje. Što se tiče bioskopa, mogu da kažem da je ove godine zaista radi fantastično. Imali smo preko 58 filmova u 333 projekcija, preko 20.000 ljudi je posetilo bioskop, što je zaista podatak za nevericu, maltene. Do pre par godina smo zaista imali velikih problema kada je bioskop bio u pitanju, sada se sa tom novom opremom koju imamo zaista možemo da budemo prezadovoljni kako funkcioniše bioskop. Naravno, bilo je tu još puno aktivnosti koje smo imali tokom ove godine, da ne nabrajamo sve, ali iz ovoga što sam već do sada nabrojao, mislim da možemo biti zadovoljni kako je protekla ova godina i da se naravno nadamo i da obećamo da će naredna godina biti još bolja. Naravno, što se nas tiče, godina još uvijek nije završena, jer do kraja godine imamo još nekoliko koncerta. Prvi koncert je večeras, odnosno svi ti koncerti u naredna tri dana su koncerti koje organizujemo za sve sekcije koje rade u Domu kulture, tako da je večeras na koncertu u 19 sati u sali Doma kulture predstavit će se naš korić, škola gitare, škola ritmike, škola plesa i kao gost će biti Kvik 010, to bi trebalo da bude njihov poslednji koncert, pošto će prestati sa radom, koliko imaju informaciju. Zatim sutra imamo od 19 sati, ali u sali Doma vojske, zbog velikog interesovanja, gde će se predstaviti sve sekcije folklornog ansambla, znači od onih najmlađih do veterana, a naravno na tom koncertu će učestvovati naš hor. Za nedelju smo planirali koncert škole plesa od 19 sati u sali Doma kulture. Za sve ove koncerte karte je 250 dinara, mislimo da je sasvim pristojna cena. Ostalo je još malo karata, pozivamo naše sugrađane koji vole da prate bilo šta od ovog ili možda sva tri koncerta, neka dođu da pogledaju te koncerte. Naravno, bliži se i nova godina, Dom kulture tradicionalno organizuje novu godinu, kao što rekao, počinjamo sa novom godinom i završavamo sa novom godinom. Ove godine na trgu će pevati Mira Škorić i Keba, naravno, tradicionalno kuvamo vino i čaj i u 12 sati će biti vatromet. Planiramo negde da koncert oko nove godine krene, za novu godinu krene negde oko 22:30 i završit će negde posle 1 sat, verovatno posle sve dok ima interesovanje naših sugrađana za koncert, koncert će svakako trajati. Da kažem da smo prethodne godine imali koncerte zabavne muzike, tako da smo se ove godine zbog toga odlučili za koncert narodne muzike i verujem da će kao i prethodnih godina trg biti ovako dobrano popunjen. Naravno, ostaje apel kao i prethodnih godina što smo apelovali na naše sugrađane, pogotovo one mlađe, da se okanemo petardi, zaista kvare taj ugođaj novogodišnje noći, a vatromet će biti zaista dobar i zaista bih zamolio sve one koji planiraju da bacaju petarde, da bar smanje količinu petarde koje će baciti, a ako ne, i da ih ne bacaju uopšte.
U okviru, kad već završimo novu godinu, naravno, kreći se i krećemo sa novom godinom, već imamo planirane aktivnosti. Znate da je prva naša veća aktivnost svakako sajam knjiga. Za sajam knjiga nam između ostalog treba i konkurs za kratku priču, tako da evo, od danas raspisujemo konkurs za kratku priču koji će trajati do 25. januara. Žiri konkursa će biti Dejan Stojiljković i Goran Gocić. Znate da smo od pre par godina odlučili da se konkurs ne odnosi samo na prirode, na konkursu mogu da se jave ljudi iz cele zemlje, iz regiona, iz sveta. Imali smo prilike ranijih godina da imamo radove iz Engleske, iz Kanade, tako da očekujemo da će i ove godine biti zaista veliko interesovanje na tom konkursu za kratku priču. I verujemo da će 20. jubilejni sajam knjiga koji nas očekuje zaista proteći onako kako bi trebalo. Mogu da vam kažem da smo već planirali još neke aktivnosti, tako da ćemo 5. februara imati, sad ne znam da li da nazovem stand-up predstavom ili šta već, Anđelka, a 1. marta će nam gost biti Državni posao. Naravno, tokom 2019. godine svakako ćemo se potruditi da imamo dosta interesantnih programa i da će naši sugrađani sigurno u velikom broju dolaziti i pratiti te programe.